Okupili smo se danas ovde da spojimo Beo i Tomu u svetu zajednicu. Odlično ovo prihvataš. On je dobar čovek. Mrzeo si ovog tipa. Postali smo bliski. Pozdrav novom roditelju. Ne tako bliski. I ocu. Ocu? Otac. Ne, ti nisi moj otac. Petre, Petre! Burma. A da, izvinite. Vi ste autor. To je u stvari zečija priča. Ja sam je samo zapisala. Tata, gledaj, tu je zec Petar. Mrzim što sam u knjizi glavni lik. Mamo je ne valjao. Šta? Jesi li ti Petar? Zavisi ko pita. Petre, kloni se nevolja. Vidiš da me uzeo na zub. Govorio je svima nama. Govorim tebi, Petre. Baš tebi. Kloni se nevolja. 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 Ako misle da sam takav, možda će mi biti bolje bez njih. Ma daj bre! Ovog proleća spremite se! A šta ti gledaš, Dobrica? Hoćeš da me prijaviš? Nisam ja Dobrica. Očigledno sam nevaljalac. Bežite odavde! Tutanj! Za odlazak u grad. Ti se zoveš zec Petar? Da. Bio sam najbolji ortak tvog oca. Zovem se Barnabas. Opasan si. Žestog zec. Baš kao... Gde su zečevi? U svojim jazbinama. Ušuškani na toplom. Ja ću da živim zauve! Vraći će se! Raširi se! Zec Petar. Skok u avanturu. Ajde ti, ludiraj se. Umem da se ludiram. Ovo je zabavno. Malo ubrzavam. Ubrzavam poprilično. Pomoć! I zato odrasli ne treba da se ponašaju kao deca. Uskoro u bioskopima.